Vaša ekspedicija Društva Vidlić je spremna da krene na jedan veliki izazov povodom 40 godina jubilarne godišnjice rada i postavljanja društva. Pa evo, posle prokletija koje su na neki način bile pripreme, šta sada sledi? Sada sledi ono najvažnije, a to je sedmodnevna ekspedicija koja kreće u nedelju uveče 14. Prva dva dana smo u Sloveniji, podnožje Triglava, penjemo Triglav, najverovatnije utorak, da kucnemo u drvo da nas vremenski uslovi posluže. Znači, najveći vrh stare Jugoslavije, 2864 metara. Zatim, posle jedan dan, u prolasku idemo u podnožju Dolomita, u Italiji. Pravimo jednu kružnu turu u podnožju Dolomita, bez nekih velikih osvajanja vrhova. I posle prelazimo, znači, u podnožju Alpa, gde ćemo biti tri dana i čekamo da nam se vremenski uslovi slože da idemo na Breithorn, 4164 metara. I planiramo da obiđemo podnožje Matterhorna, jednog vrha koji je ekstreman, koji nije još uvek za nas, na veliku žalost, otprilike to je više za alpiniste, ali znači i to bi sve trebalo da bude sedmodnevna ekspedicija koja bi trebalo se vrati u nedelju za sedam dana, znači 14. krećemo, 21. uveče bi trebalo da se vratimo. Evo da kažemo nešto više detalje o tome kako ste se organizovali, s obzirom da je ovo zaista veoma zahtevno. Znači, 40 godina kluba, velikim delom učestvuje klub, izabrana ekipica, koji su uglavnom cele godine učestvovali u svim, znači, jačim organizovanim akcijama. Ekipa će brojati negde 21-22 člana, bit će jedan kombi od 18 plus prateće vozilo. I to bi trebalo da bude jedno lepo zaokruživanje, lepe godišnjice našeg kluba za sada. Sa velikim ambicijama da nastavimo i dalje u svakom slučaju. Dobro, kada se budete vratili sa fotografijama, videozapisima, onda ćemo razgovarati ponovo. U svakom slučaju očekujemo lepe fotografije, lepo druženje. Mi smo ekipa koja je puna pozitivne energije, koja je puna željna izazova. Imamo, znači, članove od 18 godina, pa članove do 50, sigurno za preko toga, ne znam, nisam siguran, mislim da par godina i preko 50 godina. Da li ćete možda imati neke prijatelje iz ostalih društava? Ovoga puta ne. Ovoga puta je, znači, isključivo organizacija Planinarskog kluba Vidlić, isključivo, znači, mi idemo i organizujemo, znači, kompletno, znači, boravak u planinarskim domovima, znači, u podnožju Alpa, spavanje u kampovima u Italiji i Švajcarskoj, znači, sve je to najavljeno, znači, naš predsednik i Goran sa sekretarom Robertom Ilićem, oni su prilike sve to najavili, sve to sredili, a nama je samo da prođe kako treba posle silnih par treninga koji smo imali, otprilike zadužili smo, izašli su nam klubovi prijateljski u susret, pošto ipak naš klub nije toliko veliki da poseduje kompletnu opremu. Ovo su već izazovi koji su malo veći od običnih koje smo do sada imali, pozajmili smo dosta opreme, dereze, cepine, otprilike sve šta nam je trebalo i otprilike sad kad smo se kompletirali, spremni smo i ormit za dva dana da krenemo.